Ne oldu? Ha. Değilim. Neyse artık, sen o tip. Rahat emanim, fıkkısısın. Rahat. Batı. Kor. Batı belli. Ej, brat, ty si prijavil, ako dve ti ušu šrtu, brat, saj ti Koliko si mu skinuo? Još 65 od 1. Ha? Ha, var. Ya nafıktı. Još jedan kratko. Pa CB. Afrika. Ne be? Pas oldu. Nora.
Evo ga tu desno. Tu jebem. Evo ti CT1, CT1. Hoće kratko. Bravo. Bravo. Kratko je. Jest. Evo ga, unbox. Ubi ga, bre. Ej, Kavaz, jesi gentleman. Šta? Pa mislim da je ovdje kod boksa. Evo ga. Mislim da je kod boksa, najmo. Ajde, beži. Ne, ne. Igraj, igraj, igraj. Kratko, kratko, kratko je na low HP.
troje kratko. Pa vrate, šta da ubijem kad lik čeka da je troje hitova ne najmanje. Kam najmanje troje hitova, vidiš. Hajde igrate ljudi. Sad će oni be. Bravo. Bravo, Marko. Mid. Mora da udari Higot. Vidi ovo. Izađi mu zulu. Bravo. Odlično. Istuva. Na ušu sajt dvoje, najmanje, troje, ne znam. Dvoje ispred, još jedan tu, Darko. Jedan tu ne, ali jedan ispred. Imao, M-ku. Mi nemamo, Dejan nije tu. Verni fan tu, uvijek.
Nema dva suvremena na sobi. Da li ste svi pali? Sebe. Aj, jebem ti kanta. A što se bolaka ima, jebem ti, kanter, mrti. Koji si ti kalazi debil? Pa što si stao konju jedan? A šta si poskočio s... Ajde, beš u kurci. Još dvoje šarpe. Evo ti, niste ovo kupušio mi, pa epika, zadnji. Vidi šta sam, evo ti, daj mi iPad. Šta sam ja kupio, majko. Ma da li, no... Pode ser bem. Uzi, desno ti je. Boks, Marko, desno. Gde smo, ljudi?
Dobio mi. Ima kratko. Još jedan. Da. Sajd zadnji. Ne, kupio. E, ima. Dugo piše. Ček, izraš. Ubio mene. Te smo, ne znam se gdje ko ide. Ma nije jedan, ali nešto nije ni ušao. Ajde, bebre, ljudi. Le. Evo ga desno, ništa nisam vidio. Nemoj drugi flash ako sam već ušao. Evo ga kar, vidi ovo, šta? Ovo je jedan CT. Traja šart, low HP 72.3, traja šart. Jebem ti kanter. Ma jebote on.
Давай. Da, vidim. Ima smok, ne ispadne, ima smok. Nekog, ajde, planta me za dugo. Koji pre-fire dugo? Čuva me, piš to. 3000 sati imam. Nema veze, budi tu, budi tu. Dva. Šta ti dropa? A ka, može? Ne, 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 kupiš, ja. Ma ja mi javim. Hvala. A smoke mid. Trešo, izrašao mid, idem leze drugo. Kako tako? Ajde. Neću smok. Ma, kupi više, ali baci. Ma vidi, ovo ide dol. Šta radi? Ma ljudi, ne. Evo ga, window. Šta kom da dropam, imam par. Kako sam od toga vedno? Ali pijam, ne već sedi. Najde, ajde, važi, važi. A vrate, dva flasha, zbog čega? Mislim da je rupa, ništa nisam. Ajde.
A ja ću prvom da skinu jednom nekako. Na FB. Ima, na FB ispred. Uzima ako ne da tu. On u sajt, ali kaže nema ništa B, ja mi, ladno mi... Ko je prije? Gdje idemo? Mid prišao, leđa dvoje. Leđa mid, kratko, kratko, kratko dvoje. Otvorim poslije jednu kutiju kad završim ovo. Dva drugi. Ništa, dva flash. Da, te dve glave dobio. Zadnje svakako. Yes. Jebem, ti smo. Dra, još jedan mid. Zad. Evo ga tunel zadnji. Lagano, polako.
Kako on? Idi, idemo. Dva. Najde. Dvoje CT, baci smoke, može, to je na midu, četiri na midu. Kratko je on hitao. Baci to, kratko, kratko. Pa nisam ja bio. Na zadnji CT bio. Imaš. Dra, dra. Ko ti? Ode ja da otvorim kutiju jednu. To jest jednu. Te ideje neću utiti bez zadnje. Zašto? Svaka čast njoj. E, aj se skladim da ću dobijem ovo najveće sranje. Ovaj bizon. Čekaj da otvorim kutiju prvo. Da, evo samo da otvorim kutiju, čekaj. Šta evo? Evo sad ti kažem šta sam dobio. Ne gledaj bolje. Jebem ti sranje. Pravi. Nola, nola, osam. Ajde, peš, tebi dam jedan, kad nisu dobro.
Igrat kao se. Čekaj. Hajde uđi, kao se. Uđi, da ja ne. Sjebem ti kutiju ko mi dade kutiju. Bolje ja sam kupio. Na, dobio on. Ajde, biš, nikad više na to. Otvore 15 do sad, ništa. Danas dve otvore. Ti ušao? Eto. Šta, nije to tvoj rank? Šta će ti? A šta si sjebo mu, šta mu fali? Pa i meni FPS je smanjio rezoluciju, smanjio zbog Twitcha i sad mi 200 FPS. Pa i meni sjeban. Aj men, bio 250, 280, sad 190, 200. Ona stopira i... Daj, ne jebavaj, pusti. Ma to ona. Dejan ima za 5 godina igranja, postojanje CS-a, počeo juče, jebem ti kante. No. Kuda idu ljudi kao ja?
Ajde, gazi ja. A, oprati ga malo. Čuti. Čuti, da. Na lik, na levo, nije uopšte u grupi. 20 dugo, a da. Ja tebi dao glavu, kad ja tebi... I to me... Ajde, gazi be. Gazi be, ljudi. Ajde, vratan. Ne znam što ste stavili tu, nema bez veze. Nije nego bio flash, nije vidio ništa. On nije vidio ništa. Ne veze, šta ti, ajde, lagano. Pusti ga, evo ide, evo ide. Čuti, čuti. Ma, da. Kojom logikom on gleda to? Da šta je pitanje iz Pemu? Nije vidio lik ništa, sad ti zato je stalo. Dvoje B. Ajde, gledaj se. Evo ga se, dra. Dra.
šta ako nema smoke? A šta da je ako nema smoke? Kako se stoji onda smoke? Ne znam, nema smoke. Tu nema. Evo, iPad, je rašan sa iPad. Evo ga kratko, pa gdje si ti? Što ćeš da kreneš kratko? Vidio. Laser ramp. Beş kurt. Ja sam već smog za kratko. Aj sad svi tu da se gura. Evo ti iz CT. Smanji bre to, ej, konju. Tvoj dugo. Да. Ajde beš, kako sam glup sposob. Bez veze sam izadio, he. Jebom mi he. Jedan dugo, evo ti CTO. Mira. CT-a.
Pazi da nije ninja. Dobro, najte. Može se gasi svjetlo, gasi svjetlo. Ugasi to tam. Znaš šta sam ja uzim? Dobri. Upali to. Gledaj sam ovo vam, upali to tamo. Upali to sve. Šta? Ovo ću tu ugasi. Pa da ću ti pari celu noć. Ne sam. Dok sve plaće. Dok se trimam, bre. Trimam se ti prve. Evo ti ide midija. Ja čekaj. Evo ti vicite. No čekaj da ubijem šebim ti kante. Ma bre ljudi bre, kako nalazi taj jebeni sajt kad... Jebote kako me lik ubija bez veze. Pet na bevi. Mra. Čuj ideju. Pa da, ko je dira? Niko ne dira. Ej, ne znam, zna da mu se možda. Znaš, ja ne znam. Ne znam. A jebi. Zašto cijebe? Jebem ti mrtvi sensitivity više.
Atko znam. Ne, ti mrtvi sam za ti, kad se napomenuš. Zdigom da raša mi. Ima EP Midri, šta ti? Ne mogu, menio sam senzitivu jebenu, zbog... Desto dva, a puko ja ne. Može. Znaš, boli me kurec za stream bre više, sad ću da vratim senzitivicu i da igram kao čovjek, boli mi umu. Otko znam da je? Hebe ti. Vidi ovaj konj, ne gleda, dala ti devojka, a kada ti, ej, konj. Ma idi u konj. Pa bacijamo ti. Ma čim on razmišlja. Ima jedan u smoku ovdje kada. Dobro, evo se čudim. Ne pucam se, buši. Ko ja, hoću? Ajde, posle kavaze, pa gledaj. Vidi se, ovaj, klip što sam izbacio. Ajde, bolji. Ajde, ne seri. Vidi gde, što se iznervira. Nemoj da padneš. Sada
Kampanela, šta sam. Ču, ču. Evo ga jedan prišao ovdje. Pa ne veze, ne čuvam šta te. Evo. Nije u triplu se dio C. Pa imao sam pesti health. Šta si? Ma sam si, još je. Dobro. Gdje je tvoj kava za USP? Gdje je tvoj USP? A? Za koliko si prodao? I kupi ono igricu. Ajde, vežite samo. Gdje su onda, evo je, evo je tunel doma. Kolje, kolje. Kuc, sigres. No, no, stoji tam, ovo su. Zahvalim se. Tam. Aha, je tamo švir.
Mam svog da zakoljem, a ja sam kralj. Kik. Kikuj. Ja sam više no. Jaren. Au. Ja na vidu. E kaži mi još da je ovaj. Čekaj. Gde je zadnji? Sajte, a? Ja ima AK koji sam majmun, evo ti ovdje vidite malo. Daj baci to. Tako. Tako, još da si pamet. Ovo, dobro veče. Ajmo ja. Ovo ti ti puni ovako ja sam ne. A što hleš? To je jelena. Na midu gdje. A logično, valjda, prošlo je 3 sekunde sam. Ovo je lg. Nemoj mene napuniti. Ako mi dođe s te spawnima, evo se. Dobro sam gubio. Me se ne jedu u znajke. Evo ti ovaj. Jelen. Da. Kupio sam. Zezam se, pokupio na podu. Ne, bez zezne, pederski. No. Pa jeste, ali pederski jeste. Vidio ovo, 85 od 2, pa jebem li ti. Na midu, tu kao da suzi pištolu, ubivaš ga. Dvoj mid, iskoči, de, ti, tako. Na mid, konju glupi.
Čeba ti njemu kažeš mid? Mislim za D. Evo ti P90, baci mi Darko to, baci mi ovaj P. Vidi ga, baci, šta ti je? A, pušite mi kurac, jebem ti kanter, mrtvi. No to je ta vrca, ajte. Ma, eko. To je prosto neko. Aha. Kako smoke i vrata, bro. A jedi govna bre, ubio me kako smoke čovjek, vidiš vadi sam. A daj kao za koji ti kurac. Ej, pocije dugo, sam si da imaš leđa. Desno prištija. Evo ga. Na šta se sprda?
Šta radite, bre, Anglo, bre, bre. A šitu me pa da ti je bilo mater. A pa sad neku uđu sajt kad ste svi na mitu. Vezi smet, boli vas u. Mamu, evo. Pa od sebe. A 66 u 3 se u njega jebim. Ja, imaš on leđe za nje. E, posle ovoga gasim stream i vraćam moju senzitivu. Boli mi mu. Dobro, stoji tu gde jesi. Najte pešu kurat. Veši.